Ja sam Saška Janks i ja sam muzičar. Ljudi me najviše znaju po tome što pevam, komponujem, produciram. To su moje malo veće ljubavi od pevanja. Volim da glumim, ali se nisam dugi niz godina time bavila profesionalno, tako da se nadam da ću i u budućnosti. Volim da crtam, heklam, to umem, kažu, dobro da radim i to me smiruje. Pa evo, bavila bi se možda glumom, to je srodno. A ono što sam od uvek mislila da ću raditi kao mala, ako kao ne uspem na polju umetnosti ništa da uradim, da budem ili advokat ili veterinar. Neko, kako ja to kažem, redovno zanimanje koje pomaže na ovaj ili onaj način ljudima, ali me put naveo na umetnost, tako da mislim da, da, moralo bi nešto srodno, definitivno. Ili glumica, ili slikarka. Inspiriše me sve i svašta od uvek, ali mislim da to mogu da skratim apsolutno samo jednom rečju. Inspiriše me život. Jer jedino ta reč može da obuhvati ceo spektar svega i hoću da kažem da apsolutno verujem da inspiracija dolazi i prolazi. Naravno, Bog nam je dao određene talente koje razvijamo ili ne razvijamo, ali postoji priča jednog svetskog muzičara koji je jednom prilikom vozio auto i neka pesma mu je, kako to kaže, došla. Nije imao gde da je zapiše jer je vozio i onda onako izgovorio prostoru, univerzumu, Bogu, čemu god oko sebe, da ode kod nekog drugog inspiracija da bi mogla da se pretvori u delo. Zato što je on trenutno u nemogućnosti da je zapiše. Tako da čovjek je vozio kola. Tako da hoću da kažem da apsolutno sve životne situacije i sam život, sve ono što on nosi. Pa znaš šta, znam šta nisam imala. Nisam imala idole, a uzor je dobra reč, da. Imala sam prvo svoje roditelje i apsolutno stojim iza toga da su prvi i najbolji uzor. I hvalim na tome. Retkost je danas imati takve uzore. A da, iz sveta umetnosti mnoge, jedna koju ću navesti, koja je apsolutno najviše uticala na mene, je Carole King. Svetski poznata muzičarka, zapravo je najviše poznata kao, kako ne to kaže, singer-songwriter, odnosno pevačica i kompozitorka. I dan danas je jedna žena koja drži rekord najviše napisanih pesama i najnagrađivanijih pesama na svetu, ali jedno vreme je bila apsolutni broj jedan u tom svetu. Tako da ja volim da je slušam i dan danas, hvala Bogu, živa i zdrava je, baka je. I ako da Bog, životni mi je san da je upoznam. Pitati muzičara kojemu je omiljena pesma je veoma teško, odnosno za odgovor, ali postoji jedna pesma upravo od Carole King za koju ja kažem ljudima gde god na svetu, u kom god momentu mogu da je čujem i ne mogu da se prezasitim, a to je, eto, moja jedna, broj jedan omiljena pesma. You've Got a Friend od Carole King. Mislim da ne mogu da odgovorim kada sam bila najsrećnija u životu, zato što je bilo dosta momenata do sada kada sam bila u datom trenutku najsrećnija. I Bože zdravlje, verujem da će tek doći momenata kada ću biti i još srećnija, odnosno najsrećnija u datom trenutku.
Ali ako budemo radili intervju, da će Bog, hoćemo za nekoliko godina, što da ne ponovo, za ovu istu emisiju ili neki drugi koncept, možeš da ponoviš pitanje pa mogu da ti dogovorim. Često žene kažu da je taj moment najveće sreće kada su dobile decu. Ja se još nisam ostvarila u ulozi majke. Pretpostavljam da će to biti jedan od tih momenata. Pa talent koji definitivno nemam je osjećaj za vreme i organizaciju. I to je, sad se sigurno smeju slušajući ovo svi moji bliski ljudi. Ali, ljudi, ja sam se godinama trudila, znači nije tačno da nisam i imala sam periode kada stvarno, ako uspem da se baš ispravim na tom polju, ali nekako je to stariji od mene, što bi rekla ovaj moja terapeutkinja i moram još mnogo da radim da bih mogla to nekako da, prvo da to postane osjećaj, jer ja zapravo stvarno nemam osjećaj na tu temu, a onda i da nekako pređe u naviku i da bude redovno. S obzirom na to da su me mnogi životne situacije navele da mi se oforme neki strahovi koje definitivno nisam imala, ne bih mogla da kažem koji je najveći, ali neki od njih su da ostanem apsolutno sama. Čak i oni scenari iz onih filmova kad je smak sveta pa kao nema nikog. Mislim, to je apsolutno scary. Znači da sam među ljudima i da sam živa, naravno, i zdrava. I neki strahovi su se, nažalost, obistinili. Ali dobro, trebalo mi je dugo da prihvatim da te stvari, naravno, nisu do meni, da je to okej. Okay. A to je da izgubim nekog bliskog. Ali Bog nam ne donese ono što ne možemo da ponesemo i mogu da vam kažem da kad ljudi nešto prežive, tek posle toga skontuju koliko su stvari jake i koliko mogu. Hero nije jedan. Heroji su mi ljudi razni, pravi ljudi, životni ljudi koji su svašta uspeli u životu, svašta prebrodili. Herojske stvari uradili, ali onako najličnije, moje dva heroja su moji mama i tata. Pa, da li sam se razočarala? Svi mi sigurno jesmo, ali su me život, zrelost, rad na sebi naučili da zapravo ne mogu da se razočaram, nego da nešto naučim iz tih raznih lekcija koje mi se dešavaju i skoro sam jednu jako dobru stvar čula od jednog od svojih učitelja, a to je da svojim primjerom, ma koliko god teško se činilo i koliko ispred vas, koliko god vi sijali kao zdrava ćelija, a ispred vas je neki ćelijski sistem koji je možda ružno reći oboleo, ali kao nije pod sjajem, a vi želite kao to da menjate i da upadnete u tu mrežu, nemojte, nego sijajte kao jedinka, zato što svojim primjerom i svojim sjajem kad tad sigurno možete da ozdravite jednu po jednu ćeliju iz tog sistema i da nešto menjate na taj način, a ne time što ćete srljati pa se kao razočarati. Jer onda će to da bude vaš stic i okolnosti. Samo ćete takve ćelije da gledate. Ako vi sijete za sebe i napravite takav state of mind da vas to ne dotiče, onda zapravo samo vi učite i retko ko može da vas razočara. Možete samo svojim primjerom vi da ljudima pokažete da može nešto na drugi način. U, nažalost, mnogim momentima u mom životu, kao i za najsrećnije, ne mogu reći da je jedan moment težak. Život mi je donao ne baš lake situacije. A definitivno te situacije, kojih je nažalost bilo više, su gubitak najbližih osoba iz najuže porodice. Odabraću dve.
ljubav i kad ima. Ali baš kad ima, zato što ta reč je izraelska i znači samo napred. Bukvalno cijela reč znači forward, samo napred. Što znači da svi mi nemamo drugog izbora. Znači da smo u ljubavi i da idemo samo napred. Jedna. Svesna sam mnogih, sva sreća. Evo, najveća kašnjenje. Zbog moje vrste posla razdvojit ću na dva. Znači, neka bude najveći poslovni uspeh u datom trenutku, jedan od nastupa koji bih izdvojila, to je nastup sa legendarnim gitaristom Hari Stojkom u Beču na otvaranju Bečkih nedelja kulture. Ogroman je događaj, najveći te vrste, tako da to bih izdvojila. Na to sam ponosna. I izdvojila bih to da sam ostala verna sebi sve ove godine. Imala sam razne ponude u mom poslu, ali sam znala da i verovala da mogu da uspem kao kompozitor i izvođač sa svojom muzikom i da ću kad tad moći da ispričam kako želim ono što ja želim da kažem, što se već dešava, Bogu hvala, ne samo u moje zemlji, nego i van granice naše zemlje i samo neka raste. Znaš šta, kao profesionalac, reći ću da je to jedan talas koji definitivno sad prolazi. Mnogi ljudi rade dobro svoj posao na tu temu. I sad, ako me pitaš da li mi se sviđa taj žanr ili mi se ne znam šta još sviđa, ako postoji neko potpitanje, onda možda mogu da odgovorim bliže. Ali ljudi često u našoj zemlji, pre svega, mešaju kvalitet sa žanrom. Dakle, muzika je kvalitetna i nekvalitetna. Bilo da je folk, kič, urbana, bilo kakva. Dakle, to je jedna razlika. A druga je šta se traži. Zato što je razlika umetnička i kulturna muzika, razlika je show business. I svuda na svetu taj talas dođe i kod nas. Naravno, možda na drugi način. Ali apsolutno mislim da svi ljudi kojeg god žanra vrlo dobro rade svoj posao i vrlo su vredni. I mogu samo da kažem da, kao pre svega i autor, sam mnogo dobre, možda i bolje do sada, saradnje imala sa ljudima iz narodne i folk muzike, jer su veliki profesionalci i veliki radnici. Dobro prate tržište. Tako da ja ne bih krivila za te trendove, ako to pokušaš da me pitaš, ne bih krivila možda ni kolege, ni svet muzike, nego medije i još neke druge ljude koji to plasiraju, pa se samim tim to i traži. Ako budemo nešto drugo plasirali, odnosno šta budemo seli, to će da nam raste 100%. Kako mogu da uberem jednu? Ja inače volim mnogo Flasha i veliki sam fan Flasha. Ali možda, da, možda ne bih volila tako da radim što radi ona, onda da budem brza kao munja i to. Joj, ne znam. Kako da se odlučim? Kako je ovo pitanje? To su onako leksikon pitanja koje misliš da su laka, u stvari ne znaš da odgovoriš na njih. Šta su drugi odgovarali da prepišem? jednu supermoć. Really, kao jednu. Zašto tako teško da odgovorim koju bi supermoć imala? Pa, da mogu vrlo lako da izlečim ljude. I fizički, mentalno, pošto nije samo fizička bol. Sve ukupno da ih izlečim. Vrlo lako.
Pa, s obzirom na to da sam u mnogim intervjuima i govorila kakvi su mi planovi koji su bili egzaktni, ali se nekako desilo i da se van mojih moći to pomeri, onda ću samo reći da pratite moje društvene mreže i ono što radim i o svemu ćete biti obavešteni, a mnogo lepih stvari će se desiti. Odgovorila sam ti na jedno pitanje da sam već nekoliko godina malo više u inostranstvu, dakle planovi su na tu stranu. I zato sam i izdala sada neke pesme koje su na engleskom jeziku, a Bože zdravlje, vidjet će se zašto. Pa reći ću vam ono što govorim i sebi, a to sam naučila od mnogo uspešnijih ljudi od mene. Ako verujete u sebe, imate jasan fokus, istrajni ste u tome što radite, ne, ništa nije nemoguće, nego nemoguće je ništa. Odnosno, apsolutno se sve može.